Život meštana Vratarnice kod Zaječara tokom leta aktivno se odvijao na Belom Timoku koji protiče kroz ovo selo. Na reku su dolazili mladi i stari, međutim, poslednjih godina mnogo toga se promenilo. Ovde smo konkretno kao klinci, pekli smo kukuruz, igrali smo fudbal, odbojku, kupali smo se, skakali smo, tako da uglavnom smo provodili više vremena ovde nego kao sadašnja deca uz kompjuter, uz ove mobilne telefone i tako to. Nama je bilo igralište, divići vir, kupanje po ceo dan. Ovde se proizvodila industrijska konoplja u Vratarnici kao i u svim selima, ali oko Timoka naročito. I ta konoplja je zahtevala da se potapa u reci, tako da je svuda gde je moglo, gde nisu bile velike dubine, odnosno gde su bili ti brzaci, svuda je ta konoplja potapana i pripremana za dalju preradu. U selu se trude da održavaju jednu od najlepših plaža u ovom kraju koja je proteklog leta bila slabo posećena zbog aktuelne pandemije. Ipak meštani ne propuštaju da poslednje tople dane provedu kraj vode. Vožnja čamcem na prelasku leta u jesen pravo je uživanje u raznovrsnim bojama i prilika da razgovaramo o živom svetu Belog Timoka. Vidite, rastinje, ova trava, to je znak da peska nema, nego je ostao mulj i sad mulj praktično iz mulja niče ta trava i ribe se menjaju, nije više riba koja je bila. Povremeno ovde zastanu i biciklisti da naprave kraći predah. Celo leto sam imala želju da dođem jer konačno imam kao godine da bi me moji pustili da izađem van grada biciklom. I onda sam ja tako rešila sad da dođem sa drugaricom i mogu da kažem da mi se jako sviđa ovde i da bi baš volila da lazim češće. U ovom delu vode je najdublji, zato tokom leta upravo sa ovih stena uglavnom mlađi ljudi skaču da se rashlade.